Jeste li spremni? Vaša prva nagrada bit će ova čokoladna fontana. Da biste je dobili, morate da je nacrtate. Imate samo... Gde je moj sat? Evo ga. Imate minut. Krenite. Zašto u paleti nema brown boje? A Mija je ima. Pozajmit ću malo od nje. Stani! Nemoj ni misliti o tome. Cicija. Iako, upravo sam dobila bolju ideju. Što bih imitirala čokoladu bojama kad mogu uzeti pravu čokoladu? Da, to je genijalno. Svaka mi čast. Odlično. Vraćam se nazad. Šta je to bilo? Učinilo mi se. Sad će moj crtež biti najbolji. Ali prvo moram probati čokoladu. O, da. Jako je ukusna. Eto, nema više čokolade. Možda je bar nešto ostalo. Pa, nadam se da će tog biti dovoljno. Nije loše. Vidi, Suzy, odakle je takva boja? Ne znam, ali znam da će moj crtež i bez takve boje biti najbolji. Nešto nedostaje. Moram još malo da se potrudim. O da, ispalo je nevjerovatno. Svaka mi čast. Sada će čokoladna fontana sigurno biti moja. Izgleda da je Mija otišla daleko u snove. Odlična prilika da joj uzmem njen lep crtež. Onda ću sigurno pobediti. Eto šta je konkurencija. Devojke, nemate više vremena. Podignite svoje crteže. Šta se desilo? Ko je to uradio sa mojim crtežom? Kako vas nije sramota? Da vidimo. Phoebe, dobro si prenela boju, ali nažalost na čokoladnu fontanu to slabo liči. Suzy, tvoj crtež mi se sviđa mnogo više, ali ni to nije ono što želim da vidim. Mija, svaka čast. Pozivam te da probaš čokoladu iz fontane. Jeste čuli? Fontana je moja. To. Konačno. Hvala. Ojuj. Kako se to moglo dogoditi? Mada, kakva to veze ima? Čokolada je i dalje ukusna. Mija, sad si brown. Wow, kakve neobične boje. Da, super su. Od uvek sam htjela da probam da crtam njima. A ja sam od uvek htjela da uradim tako. Jao, šta si uradila? Sad mi je obraz plav. Devojke, evo mene. Da li ste spremne za novu rundu? Ruke gore. Ma dajte, šalim se. Ovaj vodeni pištolj će biti vaša nagrada. Ali nemate mnogo vremena. Tako da požurite. Idemo. Bitno je raditi sve polako. Prvo moram izabrati boje. Sad mogu započeti proces crtanja. Baš mi dobro ide. Super. Baš sam talentovana. Počet ću sa žutom bojom. Izgleda prelepo. Odlično. A sa njom će se odlično uklopiti plava boja. Jao, pogledajte kakva divna kombinacija. Najvažnija stvar je staviti što više boja. Što više boje, to će crtež biti lepši. Lepota. Vreme da počnem. Nije loše. Još malo ovdje. I ovdje.
Mislim da sam u čorsokaku. Moram nešto da smislim. Šta? Izgleda užasno. Wow, a Phoebe ima baš lep crtež. Neću joj dozvoliti da pobedi. Phoebe, vidi šta je tamo? To je leteći hagi-vagi. Taj trik neće proći sa mnom. Vrati mi crtež. Naravno, uzmi svoj crtež. I onako mi više nije potreban. Kako te nije sramota? Stanite, vaše vreme je isteklo. Vreme je da pokažete šta ste nacrtali. Phoebe, sviđa mi se tvoj crtež. Mia, ti bi mogla bolje da se potrudiš. Suzy, kakva je ovo noćna mora? Očigledno nisi htjela da osvojiš nagradu. Dakle, sve je jasno. Vodeni pištolj dobije Phoebe. Juhu, sad je moj. Devojke, da sam na vašem mjestu, sakrila bih se negdje daleko. Ne šalim se. Bolje se pazite. Jeste spremni? Šta da radiš? Juj. Ups, mislim da sam preterala. Jeste li spremni da vidite vašu nagradu? To je novi iPhone. Wow! Požurite. Kao i uvek, imate samo 1 minut. Danas nemam sreće sa bojama. Znam, flomasteri mi uopšte neće trebati. Imam bolju ideju. Treba će mi samo običan nož. To je to. Sad moram da zalepim ovaj karton za papir. I najbolji crtež je spreman. Odlično. Svaka mi čast. Prokletstvo, ništa mi ne ide. Ne sviđa mi se. Suzy, kako to radiš? Zašto je kod tebe sve tako lepo? Ne znam, a zašto je kod tebe tako ružno? Znam da je moj crtež nerealan. I još malo i završila sam. Još samo da obojem jabukicu i to je to. Gotovo. Pobjeda mi je u džepu. Tačan pogodak. Bravo. Stanite. Podignite svoje crteže. Phoebe, to nije loše. Ali varati je jako loše. Diskvalifikovana si zbog kršenja pravila. Mija, šta je to? Užas, to ne valja. A kako vam se sviđa moj crtež? Wow, Suzy, iznenadila si me. Nacrtala si mnogo lep iPhone. Skoro se ne razlikuje od pravog. Wow, stvarno mi je trebao novi telefon. Mija, samo probaj da ga pipneš. Moje. Čudno, zašto ne radi? I šta je to na mom prstu? Pa to je čokolada. Ovo nije pravi iPhone. Napravljen je od čokolade. Cool. To je još bolje. Mnogo lepo. Super. Hoćeš dati prijateljicima da probaju? Naravno da ne. Poješću ga sama jer je previše ukusan. Znam kako da naučimo pameti ovu ciciju. Obični fen za kosu će nam pomoći. Gotovo. Bio je čokoladni iPhone i nema više čokoladnog iPhona. Baci kocku. Jao, šta se desilo? Zašto se moj telefon pretvorio u baru? Kako vas nije sramota? Baš ste bezobrazne. Napokon ćemo i mi probati ovu čokoladu. Imam 2 prelepe lutke. Hvatajte. Svakoj po jednu.
O, super! A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno! Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno! A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne Oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju, zar ne? Lomim Oreo na 2 polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično! Izgleda tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. Za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično. Sada vadim kalupe u obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super. A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Okrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj! O, sjajno ste smislile! Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa! O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno! Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer. To, pobedila sam. Prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Gledajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotat ću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast! A moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje. Ispalo je slatko. I obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Po
Posle vadim marshmallow, treba ga malo zagrejati. Da, savršeno lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho, jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu, izgleda magično. Probat ću. O, to je prelepo. A što je ovo dole? O, kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidelo mi se. A, dakle, šta dalje? O, ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. O, kakav sladak slepi miš. I on je ukusan. Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie. Ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta? Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba iseći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu. To je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra. I napravit ću naslon od kore. Super. A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak. I dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja. Kao da je to vrlo mekan kauč. O, kako divno. Super. A sada vadim različite slatkiše. Eto ih. Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallowom. Kako slatko. A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. O, kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talasa od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. A dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. Izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. A dakle, Janice je pobedila. Čestitam. O, to, moja prva pobeda. Tako sam srećna, hvala.